Katja, pre svega čestitke, iskrene čestitke za izvanredan uspeh koji si postigla na državnom takmičenju iz biologije. Evo sada kada je sve to završeno, reci mi kako je sve to bilo, kakav je taj put bio do državnog takmičenja i ovako zaista velikog uspeha? Hvala vam puno na iskrenim čestitkama. Put do državnog takmičenja jeste bio dugačak. Mi se spremamo tokom cele godine, ja se takmičim od prvog razreda srednje škole i ovaj uspeh zaista meni puno znači. Put jeste bio pun muka i trebalo je dosta da se radi, dosta da se uči, ali mi smo sa profesorkom sve to odlično prošli. Da li ovo znači sada kada si mi rekla da od prvog razreda se takmičiš da je i tvoje opredeljenje biologija kasnije? Ja biologiju volim kao nauku i zanima me intenzivno još od petog razreda osnovne škole, ali nisam se još uvek apsolutno odlučila, ali jedna od mojih opredeljenja bi definitivno bila biologija. Šta je to što je tebe opredelilo i što kažeš, zbog čega voliš biologiju? Ja biologiju volim jer je to nauka koja nam u stvari pokazuje koliko sve što je živo i što nas okružuje ima svoj mehanizam po kome funkcioniše i koliko je to sve u stvari zaista složeno, a funkcioniše kao jedinstvena celina i izgleda zaista prosto. I što ni jedan kompjuter niti bilo šta drugo što čovjek napravi ne može da prevaziđe samog čovjeka i ono kako njegov mozak razmišlja i kako funkcioniše. Da li si se na neki način i posebno pripremala za takmičenja? Mi smo se sa profesorkom pripremali skoro od početka školske godine i zaista nije bilo nikakve specijalne neke formule ili pripreme, prosto smo svi zajedno radili, učili, spremali smo se dosta. Da li to znači da je veliku zaslugu i tvojim mentorima? Naravno, bez profesorke ništa od ovoga ne bi bilo moguće. Naravno da je uvek želja učenika i interesovanje učenika bitno, ali mnogo puta ukoliko profesor to na adekvatan način ne uspeo da prenese učenicima znanje i da ih usmeri u stvari na neke stvari koje su bitne, nije moguće prosto na državnom takmičenju postići ovakav uspeh, a mi smo svi mnogo srećni što imamo profesorku kao što je Aleksandra. Ja sam čuo da je jako stroga i zahtevna. To uopšte nije tačno. Profesorka jeste zahtevna, ali ona uvek traži znanje i razmišljanje, logičko razmišljanje i sa njom imamo zaista sjajan odnos i sjajnu komunikaciju i saradnja sa njom je zaista zadovoljstvo je učiti sa njom. Uopšte nema nikakvih problema ili je teškoća.